Tenica Miljana Kulić otkrila, da li i dalje voli Zolu. Bebica samo nemo slušao, u toku je glasanje za osobu koja najviše sumnja u sebe, a reč je dobila Miljana Kulić. Za mene je to Bebica, jer misli da bih se vratila na staro, ne, nikada ne bih. Juče sam dobila odgovor koji mi je trebao, sad mi je lakše. Plakala sam što mi je bilo žao same sebe, ali nema razloga da Nenad da sumnja u mene. Ne postoji muškarac sa kojim bih ga zamenila, rekla je Miljana. Fir alles prajgen Zolander, ubacio se Zola. Nikada sa tobom više nikada. Gadi mi se tvoj k, koga je sve p, rekla je Miljana. Ja sam kad je ona izašla, shvatio sam koliko je moj k zlata vredan, rekao je Zola. Nikada se ne bih pomirila sa tobom. Nisi se rasanio, drala se Miljana. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.